Sad je ovo aktualno oko filma Toma, pa sam čuo šta ste rekli, pa sam čuo i za neki vaš film. Sve ću da pitam. Nemoj, to ne smijem da pričam o ovom filmu. Šta? Za film? Zabranili su dok se ne pričam. Film o vama, o tome ne pričam. Ne, ne pričam o tome. Okej. To je... A ovo što, tek se sprema. A ovo što ste spomenuli u filmu Tome, kako su vas predstavili, to nije ispalo dobro, jel? Pa dobro je ispalo. Ja sam preplakala taj film. A dobro vaši... je ispalo, ali ja sam predstavljena da pušim i da pijem, ja nisam kap okusila ni alkohola, ni pušila. Stvarno? A tako su vas predstavili? Mislim, cigare. Da. Ok, normalno, da.